Da li će nedostatak adekvatnih prevoznih sredstava biti razlog za novu aferu u crnogorskom zdravstvu? Ima i puno. I rade. Ima, milijon. Obučeni za svoj posao. Ali ne u Azmont akademiji. A ne u Azmont? Ne. Samo u subotu 26. marta na sajtu Zavoda za zapošljavanje osvanulo je 100 oglasa za 246 novih radnih mjesta u državnom sektoru na teret budžeta Crne Gore. Koliko ih ukupno iškolova ste? 500. 500. 500. A koliko je tih ljudi, kako se ono u startu obećavalo, zapošljeno u Kumboru? Niko, ni jedan. Ni jedan? Ni jedan. Ništa. Čujete li vi ovih dana neko brujanje iz zemlje, nešto? Ništa, nema. E, pa čulo bi se. Nema, to je znači, daleko bio od odavde 50 km. Jeste nego rekao da nisu došli do ovde, ne, da prokopali? Ne, nijesu nikako. E, drđa Kineza. Slabo, tu zimu nije bilo žive duše ovdje, nije jednoga. Ne, od Veruše do Mateševa niko, nigdje ništa ali, nije bilo rada. Ali pod zemljom možda i niste viđeli? E pa možda, možda da i mi ne vidimo. U čast Mila. Jel baš moramo, u Milovu čast? Hvala Milovu, da nam je ovo zdravo i veselo. Želim mu dobro zdravlje. Neiska. Pa ja tako kad nekoga sa srca